Drugo mi dolazi vreme ćorke. Upozoravam. Upozoravam. U ćorku će uskoro da se ide ko sad u kafanu što se ide. Ko će da ide u ćorku? Ćuti, čule. Nisi se javio za reči, ćuti. Ko je išao u kafane, taj nek ide u ćorku. Ja 6 godina ne znam šta je kafan. Ma nemam bre pare ni za struju, kamo li idemo u kafanu. Ko je išao u kafane, taj nek ide u ćorku. Ko je išao u kafane, taj nek ide u ćorku. Upozoravam. Upozoravam. U ćorku će uskoro da se ide ko sad u kafanu što se ide. Upozoravam. Upozoravam.